تو یه هستی زورا لوبیت سمیر لوشم خودم نزنش جواد نه از نش تی کوی سریا پتر نبیزنا کوی پتر کایو کاشه نو ویدی کاک پتر Pogled, kako moraš ovako u momčinu zvati potrkom? Mogu. Moraš. Ja sve mogu. Mogu ti. Čekaj, znam gdje moram. A moraš li ti, moraš ti ovako tri puta za redom reći lipo, hoću, hoću, hoću. A mora? Hajde. Hoću, hoću, hoću. To je bila noć. Hoću, znam gdje. Sad si moja Boga. Boga mi će ti biti noć. Nije znala. Slušaj. U nas kje se najprije učeće pi. Učeće? Boga, to ću ti ja sjaćom spavati. Ajde. Ajde. Što si bre zabrazan? Ajde, ajde, lipo, ajde, ajde, ajde. Ajde. Sandemo. Sandemo. Baš lipa kuća. Kakva kuća? Lipa. Džava te lipi odnio. Kuća. Tvori. Dvori, Matanove, šula? Je, dvori. Je, dvori, je, dvori. Matanovi dvori, Boga. Matanovi dvori. Ajde, iđemo imatski. Oj, Misus, ovo ti još nisam Čaču ne vidjela. Ma dobro, Boga, reti, udajaš si ti za mi ili za Čaču? Za te, moj Matano. E, a poradi koga? Poradi tebe. E, jes, ipak, poradi Šaloma, silo nečista je, čula? Poradi Šaloma. Kuća. A to ti je isto ko iza Šaloma. Ajde, ajde, ala, tri koraka iz pritmjera silorečista. Ajde. More li? More. E, onda piš ovako. Rečenoj nuši, prodaju se Matanovi dvori, joli dvori Matanovi, kako ti je lipše? Meni sve jedno. Aha, a tebi nušo silo nečista? Meni je lipše ko upis mi. Dvori Matanovi. I ješ čuo ća to, dvori Matanovi. Piš da je tamo dvori Matanovi. Dakle, prodaju se dvori Matanovi. Stin da se moraju zvati dvori Matanovi. Sada i vazda jusve vike vikova. Amen. Amen. Pa nije ovo crkva, nego sud. Piš da je ti amen. Dakle, ovako, taj i taj, toj i toj, to jest ja nuši, prodajen za iljadarku. Nemam ja iljadarku. Muči silo nečista, imaćeš. Dakle, prodajen za iljadarku dvore Matanove, stin, e, sad pogledaj, ajmo ti, držde, jes vidio, sad vrato. Šta mi onda daješ? Muči silo nečista kad čovjek pravi posa. Jesi vidio? E, tako, lipo. E, kako smo ono rekli? Šta ti je? Šta plačeš silo nečista? Šta sam ti ja jedna skrivila da na me bičeš? Da me zoveš silo nečisto? Ne treba tebi skrivit. Takva se rodila. Žensko si. Matane, hoćeš li uzeti ovdje nazočnu nušu sa svoju zakonitu ženu po običaju svete majke crkve? A uziman silu nečistu. Nuša, hoćeš li uzeti ovdje nazočnog Matana za svog zakonitog muža po običaju svete majke crkve? Ma di nećemo. Ti šuti. Uziman. A sad, ajmo na posa. Matane, moj Matane, nemoj me gledat. Ako ću me gledat, umri ću ti od stida. Diš, umri, silo nečista. Ako umreš, odoše Šalomu Matanovi dvori koje si mi u dotu donila. Šta sam ti ja nevoljna donila, osim ono šivače mašine. Ala, ala, budalasto žensko. I tu i sebi jednom zauvijek u tu ludu glavu, da si ti meni ove dvore u dotu donila. E, a na sudu ćeš reći mirat, ščula.
Miraz. Miraz. Pa dobro, kako ti jačeš, Milan? Tako se to kaže. Dobro, moja Martina, kako ti jačeš? E, tako, tako. E. Da, ne ješ me gledati. Aj, pusti me smiru. Nemoj gledati. Sad moraš gledati. Ma jel govas pet? Moraš, moraš. Sad sve moraš. Muči, muči silo nečista. Pušć čovjeka da radi posa. Evo ga, sad sam pogrišio. Ja samo tako velju. Sad moraš doći po svoje. Ma šta po svoje? Po svoje. Silo ti. Slušaj ti. Matan će doći po svoje kad njega bude volja. Ščula? Ti uspaljence, ako se uspalja, eno, doli ti je maštir vode, pa se uladi. Matane moj, tako ti meni. E, tako ja tebi. Da utoviš u tu manjitu glavu, da matan more brez tebe i brez tvog ciloga. Pograda ženski ima na svijetu 1000 puta više nego je pošten čovjeku i potrebno, 8000. Tako ti meni, na prvi dan. E, tako, tako, i na prvi dan. Bolje je na prvi dan, nego da se poslije s tobom mučim. Ajme, meni, majko moj. Da, ovako, to ti je bilo 8 pršuta. Ne vali narode, ne vali narode, Osijek šunje svega, ajde! Ajde, opljačkaj šunju dok je krmak pijan, ajde, opljačkajte svinju pijanu. Evo tri štopa za Iljadarku, evo tri štopa za Iljadarku, evo rodijače. Pogledaj ti ove robe samo, moje rodijače, ajde! Za kolike? Tri štopa za Iljadarku, a? Daj si. Ajde, s blagoslovom si, a daj Iljadarku, daj Iljadarku, ajde. Aj, za jedan? Rekali ste za sva tri. Ajde, za sva tri, ma reka sam rodijač, engleski štop, jedan za Iljadarku. Pa kad mi reka? Pa kako reka sam, šta sam reka? Ajde, reka sam, ali nisam reka vama i nego njemu, samo njemu. Nikomu ne svi posuditi jer znam da nema Iljadarku za sva, ajde. Ko je u imel? Ajde. Mulec, jedan dalmatinski. Daj si im stope. A išu krsta mi je Iljadarka. Evo, evo, ajde uzmi na džavla i da Bog da obuku. Ajde uzmi. Tak ti je kad si štel. Ti je bušte s menom ne igral. Ajde, meni di me upropasti, di me upropasti. A manita čovjeka guaspe moja. Ne vride ni 300 dinara. Ti nego moje dite. Staću ja tebi na rep. Striček, striček, šta je bilo, striček? Ništa. Ništa, jel? Stari, striček. Ajme, će mi prima. A uvedi je moj, matane, mete, ko sve mete, sve meće ovoga svita. Ma vidje šest, ali mi je. Pa prižder se, ko rano ljuda, prižder pa. Ka je, deče? A ne pitaj, ka je sunce, moj, nek ti mene reci, pošto si ti, a? Tri banke. Tri banke. A more, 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 da će tebi tvoje šunje i četiri, samo mi se malo, brate, brani. Onako mi se malo brani, vrdni malo, brate. Šunje. E! Daj to na brzinu, bogat, valja nam učesku. Učesku, jeli? Pa eto mene odmah, nemoj svi, veća da ništa. Da džava ti oči, šta ste ti dobili? Da mi je znati što li će sad šunje s njom, Bože moj. E, mali moj brajo. Mirno, lipo, nasmijte se, smiješak, ajde. Vojsko Galantarska, a sada karce na Berlin, na Frankfurt, na Leipzig, na Stuttgart, na Francusku, na Belgiju, na Evropu, gospeti, na Evropu, ajde, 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 mrš, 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 ajde, ajde. Zaj, aj!
Držde je to. Ajde naprijed, ajde naprijed. Evo nam ovci! Živjeli, Matene! Kako posao, a? A ide. Ajde, lijepi se, djavav, ide ga, ajde. Ide Jašek Matena. Ma koji vam je ovi, a? A koji? Ova politička detektiva. Rode, nismo mi tvoji, mi smo ti od kriminalne, znaš? Ajde. Došao, tri koraka ispred mene, silo rečista, ajde. Ide našeg Matena. Mađe, sunce, ja sam te se zaželio s varanosti. Daj da ovim sad, matko će. Za pare. Aha, onda muči za pare, čuo? Nušo, kako si ti došla? Na noge, moj mater. Eto, vidiš, čiča. A kako ćeš otići? Na noge, mater. Eto, vidiš, čiča, ne petljaj mi se, čiča. Držde. E, ovo ti je za moj časni šćap. Ovo ti je za moju časnu guljicu da prostiš. Ovo ti je za moju desnu paćencu, ovo ti je za moju livu paćencu. Čiča, ne gledaj, nego šipaj naprijed. Ajde, šipaj, šipaj, bogati. Srabio Šime! Ušlo, donesi mi ovo ruksaka u mišu krčme, čula? Hoću, hoću. Nemoj da te dugo čekam, silo nečista. Ajde, šipaj, šipaj, brže, brže. E, sad ćemo lipo kupi kućicu. Matane moj, ako nas ko uvati s ovoliko para, ha? Moći, silo nečista, ko da je Matan jednom nosao ovoliko blaga. Aha, aha, odika smo. Ehe. Slušaj, silo nečista, ti me čekaj tu tekarci. Hoću, hoću. E, sad smo se lipo uhižili, a? Jesmo, moj Matane. A onda valja to često proslavi, Boga. A što je ta troška, moj Matane? Ma kakva troška, silo nečista? Mislio sam proslavi tako da ti pokažem Zagreb. Vide, od ozgara ću ti ga pokazat. Aj, ma meni ko će gori, smantaće mi se. Ajde, muči, silo nečista, kad sa mnom nema vrtoglavice. Dođde, silo nečista, ne boj mi se, dođde, avoj. A vidiš li ti oni tamo zeleni zvonik, a? Vidim. E, lipo kad vidiš. A vidiš i onu kupolu? Vidim. Aha. A vidiš li oni crljeni krović među borovima? Vidim. E, a moreš se ti domisli, silo nečista, od čega je oni crljeni krović? Biće od naše četverokatnice. Od naše, Boga? Ne, od tvoje, moj Matane, od tvoje. Od moje, tako te volim čut, lipo moje, tako. Ali pote, ja. E, sad, kad se te lipote nagledala, ajmo sa kući, silo nešto. Što sam jedno vidjela? Vidjela si ono što si trebala vidjeti. I to ti je cilj zade. Cilj, cilj sad. Ajde, ala, žensko, ala, ajmo. Za svakog je trgovca najvažnije da zna svitske jezike.
Danaske ćemo jope učiti svitske jezike. Onda svaki onaj koji prodaje za sve kaže, kako ono kaže, kako ono smo rekli, red termi, te šunje. Noin. Noin. Koliko je to Antiša? 9 žela godine. Tako je, rode, 9, evo ga, to je to, ovo tu. Ali Švaba će ti na to reći, Ziben, a štaš ti na to šunjam? Ah, a ja Švabi, ah, i ni veniga niže. Tako je, rođo moj, ah, i ni veniga niže. Evo, to je to. Dakle, rekli smo, ah, i ni veniga niže. Eto, to je sve što vi trebate znati od imačku ulicu. Mon amour. Mon bien, laissez-moi. Montane! Chougne! Chougne! Comment? Oh, chougne! Ovdje sa rodem, ostan bogat, ne morem na dva jezika. Chougne! Dolazamo, chougne! Chérie. Chérie. Pardon. Nisam moga prija rodija će moj, a? Se monami šunjo. Šunje, šunje. Madame, un bon derange. Déjeuner. Pour moi et pour mon ami. Cijelu noć skačem po onom đavlu, cijeli dan slušam njezne pisme i čuvam ptice. Ptice? Dobro ću čuo, ptice, jednoj, vide. Ma bar da su krave ili ovce, man ptice, ti curine. Otkud to janjete? Iz medova do oce. Ajde đavle, ne sporadaj se s čovjekom tuđini. Iz medova do oca, kume moj. Tri granice sam s njim prilazio samo da bi te obradovao. Šunje, naše. Naše imotsko sunce moje. Ma dajde mi ga, rodi ga. Rođo! Zoro, moja zbiokova, mirise moga vriska, roso s puta kojim sam ja bosu oda, znaš li? Rođače, rođo moj, rođeni. Naši, mili moj naš, ko brat, ko tetka. Koji komšija? Sve će to tvoj matan u redu. Ti voliš ptice, jel' sta? A meni su već dobijali. Eno ti lipo tamo, pa ćeš i raniti, čuvati i imati svoj krug. Za siromašnog šaloma i to je dobro, moj matane. Moj šalome, ti sad u svojoj pokvarenoj glavici misliš da si pokvareni od mene. Nisi, dajde da te pritresem. Stani, miruj, stari, opa. Lijepi moj. Moj jaspri. Tvoj jaspri, a lipo sam ti rekao, da imaš milijune, ne bi ti pare uzeo. Ajde, ma nije meni do para, nego do nosanja, eto ti, rode, eto ti. Ne moreš ti sa mnom, ne moreš. Nego stari moj, skinj ti to i onda si slobodan čovjek. Ajde stari moj, zaslužio si ti taj odmah. Ajde, nosaj se ti sa mnom, dobro, ajde. Hvala moj matom. Hvala. Ajde, stari, ajde. Koji ti ovi? Iviša, brat. Iviša? A koliki je džavagali? Ajmo. Ajmo. Slabo, nema robe. Minjaj posa, rode. Ajde, penj se.
Hajde, snimaj, Matane, ja sam na noge došla, pa ću na noge i otići. Penji se kad ti kažem. I šta će reći ljudi? Muči, silo, nečistaj se, ti udala za me ili za ljude, hajde, penji se. Zate, moj Matane. E, onda, hajde. Brajo, kako si došamo? Pa na noge, Brajo. Aha, a kako ću otići? A lipo s tobom u fijakeru? Ernest, boga mi! Ima mjesta za sve! Jes čuo što kaže? Čiča, i opet ime, a? Pa dobro, bogare, ti radiš li ti za pare ili džabe? Za pare! A onda muči za pare, muči džava, te lipi odio, penji se, penji se! Penji se! Iviša, privade ovo ruksaka, čiča, penji se kad ti kažem! Rajo, požurde, nemoj da te 3 ure čekam. Ja sam jadna pobojala da si se promijenio, ko da nisi više moj. Ma nisam se ja promijenio, nego sam te se zaželio, nušo, dušo, đavle, ženo, i ljubav moja jedina. Aj pojubi. Matane, ajde, svi, pojubi, Matane, pojubi svoga gospodara, bivše galantara. Čiča, čiča, okreni se tamo, ne cirkaš, čuo, ajde. Ajde, vozi, vozi, bogat, pojubi, ajde, ajde, ajde. Tako, suzo moja, tako. Iviša, Brajo, moraš ti, a? Ja, moram li, moram. Ajde, čiče, e, druže, Matane, vrijeme je da se i ti uključiš. Nisam ti ja rešao da se uključim. Pa, ne kažem ja po pitanju letrike, već po pitanju društva. Da mi se u društvo uključiš. Ajde, rodjaše, Šimune, ne budalači, sidi tu, sidi tu. Nema tog društva u Europi u koje se ja nisam uključio i čašu vina popio. Pa ne mislim ja na piće, brate, nego da se uključiš u društveno koristan rad. U rad da se uključiš. U rad da se uključiš? Ja da se u rad uključim. I ti to meni, ajde diš se, rodjače, diš se, stande mirno, mirno stani, mirno. Aha, jesi vidio, a? Jesi vidio? Vide moje rame, a vide tvoje. Ovo je, rode moj, rad iskrivio, a tvoje i pod puškom ravno. E, moj, rodjače, sidi, ne budolače, ajde, sidi. Djava, ti sreću. Ja da se rad uključi. A šta sad radiš, šta radiš? Sad sam ti direktor jednog građevnog poduzeća. A, lipo, lipo. A viš? Moga bi tebe metnut za noćnog čuvara, a? Mene za noćnog čuvara? U ime oca i sina. A ti i direktor, eli? E, lipo, lipo, lipo. Ma šta tamo radiš, rodijače? Dubiš i na ramenu, a? A zašto bi dubio? Sidini, radim svoj posao. E, sidiš i radiš. U, lipa radnja, boga mi, lipa radnja. Sidiš i radiš. E, nikog još nisam čuo di kaže sidim i radi. A, rodjače, šta ti je did radio, a? Prosio, kao i tvoj. Aha. A ćaća rođeni? A nosa korpu, kao i ti. E, pošteni ljudi, pošteni ljudi. I svoj su kruz s ramena svoga ili. A ti sidiš i radiš, narode moj. E pa, lipo, lipo. Sidi onda... Radi, popi ovu čašu vina i ne budalači, rodjače, ne budalači, eto. Evo je, evo pustice, obeka je, obeka! A jedna mi je dadaš. Vele, da ti mata nije vratiš od joda. Kaže, tebi i Šunji neće da pika. Mene, evo. A ko je traži? Šta će pustica poštenu čovjeku? Ma ja ti obeka. Prijaću ja svojim putem priko granice, nego ti sa 100 puti. A ja s tobom kume, evo ruke. Evo ruke. Evo ruke. Slušaj, Manu, evo nam. Ovdje sam ti priložio sve što treba socijalizmu. Pazi, tutek su ti, najlon, bičve i sve drugo od nedvona. Onda, iglice, češići, pomadice, puderi i sve što žensko treba. Jer Bob radio moj. Niko nije propa ko je za žensko radio. Pa jedi pobro, bolje ti je. Ne ždereš unje splačine na godišnjem odmoru. Godišnjem odmoru. A ne valja ti to ludilo. Bolje da si kokoš, a mi da smo kukuruz, pa da nas ovako cvočkaš. Od zrna do zrna. Nisam lud, ni sa ludim iščinja. Kažem vam da sam na godišnjem odmoru. I dok sam ovdje, sve vas častim. Najdalje, bacite te splačine.
Sad će doći pečeno prasence. Pečeno prasence. Ja veljo, a vi kako znate. More. Evo prašica, Sunjo, evo prašica, evo ga. Daj sam ti, rodijače, evo da ti kume moje, polako, da se ja najprije namirim. Meni malo uvašca i lopatice, a ovo nosite kako vam drago. Mi mislili da je lud. Ej, tako će vam biti svaki dan dok traje moj godišnji odmor. 3 mjeseca, lipo rodijače. Bogati, pa to je kao na piru. Ej, tako će vam biti svake godine. Meni će moja socijalistička domovina svake godine osigurati 3 mjeseca godišnjeg odmora. Lipo, rodijaci. O, živla domovina. A polako, polako, vraga, odmija. Polako. More.